Zdravo svima i dobrodošli još jedan video. Danas ćemo malo da pričamo na temu kada dođete ovde u Kanadu, šta možete da očekujete od prevaranata, hakera i ispričat ću vam priču šta se nama desilo, čim smo došli, to je s čim sam ja došla u Kanadu, nisam znala i tako da ćemo da pročešljamo sve to što se desilo i šta možete da očekujete ako dođete u Kanadu i naravno ovaj video možete da podarite za nekome ko eto dolazi u Kanadu i da čisto da imate neke mere predostrožnosti, da se neke stvari ne rade olako iako zvuče uverljivo. Tako da ću sada da vam kažem nekoliko stvari na koje treba da se obrati pažnja. Kada dođete u Kanadu, trebate da otvorite SIN number. To je Social Insurance Number i to je kao kod nas JMBG ili ja mislim da je to u Hrvatskoj, ne znam, OIB, osobni broj, tako nešto. Znači, to je ovde Social Insurance Number i na osnovu tog broja dobijete i račun u banci, posao, kroz sve ide to, ali tako. Znači, tek kad dođete, to je ona prva stvar koja se ovde otvara, jeste taj SIN number. I taj SIN number se ne daje svakome, naravno. Samo banci, nekom, to je poslodavcu, u principu to bi trebalo da bude to, eventualno kad išete, ne znam, kredit za auto, naravno i tako te neke stvari da mogu da provere, ali ne daje se to tek tako olako, kao mislim da se to ne mislim da se to više ne radi ni kod nas, mislim da to se ne radi. Evo ovako, prva stvar koja ja mislim da onako uzme i da zbuni neke ljude jeste da kad vam zazvoni telefon, znači ima dosta tih kao ovde kako se kažu skemeri, zazvoni vam telefon i sad piše neki broj i onda on kaže, na primjer izgleda kao neki automat i kaže ovde poreska policija, morate hitno da platite neki dug ili ćete da budete deportovani ili ne znam, onda ili se ne znam isto javi kao neki automat da imate neku kaznu, pritisnite broj 1 kako bi vam se policajac javio na telefon i tako dalje. Znači to su neke stvari koje izgledaju uverljivo, vas nikad neće zvati ni poresko, neće vas zvati ni Kanada, neće vas zvati ni policija, ni ne znam ko, preko telefona. Sem ako niste prethodno imali ugovoreno sa njima da vas pozovu. Mislim, ja sam imala taj slučaj da sam razgovarala s njima preko, da sam ja njih zvala, pa su oni rekli, ok, možemo da vas pozovemo kasnije, bit će nepoznat broj i tako dalje, znači oni su meni naglašavali. Mislim, sad da skratim priču, znači nema veze, ali znači vas nikad neće zvati neka policija ili nešto da vam kaže da trebate da platite kaznu. Uglavnom je to svoje papirološke vam stigne u poštu. Ali ima i toga, tako da držite se sad vam ispričam šta sve ima. Znači kad vam zvoni telefon, znači ne pritiskate ni broj 1, ni ne razgovarate ni sa kim i tako dalje, jer čim pritisnete broj 1, oni vama direktno ulaze u telefon i mogu da vas hakuju, pošto se sve, inače u Kanadi, ovde kod nas, nalazi u telefonu. Generalno, pogotovo kad neko dođe, bar kod nas i tako, znači dođete, nemate još tek trebate da kupite kompjuter, štampač, neke stvari, pa vam se sve nalazi ili na cloudu ili na drive-u ili tako dalje, ali su vam tu banke, podaci, sve živo, znači mailovi i tako dalje. Neke osetljive informacije koje oni mogu da hakuju i čao zdravo. Sad ću da vam ispričam šta se desilo. Ja sam došla i bio je sam 100%, znači znam da je bio četvrtak, Marko nije radio, petkom prima platu. I on je ovako, znači uzeo je telefon i rekao, ok, imam, ne znam, oko 300 nešto dolara na računu, ušao da proveri koliko ima para na računu, ok, imam nešto 300 nešto dolara, kao trebalo da idemo do prodavnice, da je sutra plata, kao, lajde da pokupujemo to pošto sutra radim. I kažem, ajde, ok, idem kao da legnem malo, kao, pa me probudi za na sat vremena, kažem, ok, i ništa, njemu sad stigne
stigne mu poruka, mislim, da se razumemo, mislim, može žena, nema nikakvih tajni ni ničega, znači stigne njemu na telefon, mu stigne poruka kao da je od provajdera za telefon, znači sad ja ovde ne znam koji je provajder bio tada u Vancouveru, nebitno, i kaže, pretplatili ste telefon, imate nekih 40 i nešto dolara pretplate, previše ste platili, kliknite kao na link, mislim, ja vam sad pričam koliko sam bila glupa, kliknite na link i kao direktno će vam se to kao prebaciti na vaš račun, ne znam šta, tako nešto. Iskreno i zaboravila sam, ali nešto slično tome. I ja kliknem na taj link i kao, ups, kao greška, nešto i kao, pozovite kao operatera, kao pa ću vam objasniti. Ja kao, dobro, okej, ništa, ja kao to iskuliram, budim ja Marka, on pije kafu i kao da proveri račun, kao ponovo, da vidi tačno, mislim, ajde, znate sebe, uhvatite nekoliko puta, uradite neke stvari, da se proverite, da niste bili sigurni tačno. I on kaže, otvara, kaže, banku na telefonu i nula, nema para. I kaže, potrošnja, kao online potrošnja, potrošio, ne znam, tih 300 nešto dolara. I on kao, gde sam bio? Nisam bio nigde, nisam ništa kupovao. I šta se dešava, ono automatski zove banku, mislim ta procedura traje, ono tipa da potvrde da ste to vi, pa da, mislim, to je kad ih zovete, i on kaže, mi objasnim situaciju, da je spavao, da se ništa nije desilo, da nije ništa kupovao, nema ništa online, i oni su njemu rekli kao da je to bila neka online kupovina nečega i on kaže, i onda se ja setim šta se desilo umeđu vremenu, da možda ja nisam napravila to neko sranje, da nisam napravila nešto, i da, to je bilo to. Mi smo to faktički prijavili kao hakovanje računa, oni su ušli u potragu za tim, pare su nam vratili možda nekih, slagaću vas, 7 do 10, 15 dana, ne sjećam se tačno, ali pare su bile vraćene na račun, jer mi nismo potrošili te pare, prijavili smo automatski odmah i to, i mogu vam reći da smo imali sreće. Tako da, naučena tom greškom, posle sam ja kasnije istraživala i pričala i onda su mi pričali šta se može, šta sve ima. Tako da, imali smo još jednu situaciju, sad sam se setila. Desilo se to, evo sad ću da mi ispričam, desilo se to, imali smo u tom stanu ko zna fiber internet, to su one baš tanke žičice kao kosa tanke, i ja sam tako pametno uzela da perem zidove, i bio je vikend, ja sam tu oprala neke zidove, te neke ćoškove tu, i sad to je bila ta tanka žičica, išla svuda tu po stanu, čak se ni ne vidi. Ja sam, kako sam brisala to dole sve kao te ivice, kao te, nebitno, i u jednom trenutku prestaje internet. Nemamo internet u kući. I kao, Marko, šta je bilo, kao, znaš, kao ne znam, znaš, i mi kao restartuj, modem, vamo, tamo. I ja kažem, rekao, pa da nisam možda ja ovo, da nisam možda ja nešto prekinula tu. I Marko, znači ja ne mogu da verujem, to baš je onako bilo, on odlazi na telefon, ukuca website od te kompanije, preko kog provajdera koji smo imali internet, ulazi na website, traži broj telefona, ukuca broj telefona koji piše na sajtu, zove, i dešava se da se javio haker. Ali to smo provalili kasnije. Zašto? Znači, on je rekao, pošto je bio vikend, pa znate, pošto je vikend, a vi to želite odmah da se reši, molim vas, dajte nam kreditnu karticu da mi platimo da platite taj neki fee, to je kao taj neki, kako bi sad rekla, fee, taj kao neki trošak, porez, šta god, nekih 20-30 dolara, da bismo mi mogli da pozovemo tehničara da dođe odmah. I kao, dobro, kao ja ne želim da vam dajem moju kreditnu karticu preko telefona, da li možete vi to da mi naplatite na sledeći račun? Ne, morate da mi date, kaže, vašu kreditnu karticu i onaj broj iza. I Marko,
mislim, nismo blesavi toliko. I Marko kaže, ne želim da vam dam moj broj i ta 3 broja pozadi, jer čim imaš ta 3 broja pozadi, ti možeš skineš sve pare s računa, mislim, znaš. I Marko se tu iznervira i kaže, želim da razgovaram s vašim menadžerom, pa ne znate, vikend je vamo tamo i Marko spusti slušalicu. Marko okrene opet i javi mu se stvarno ovog puta pravi operater i Marko ispriča šta se desilo i on kaže, to nismo mi ne naplaćujemo, mi niti izlazimo vikendom, kaže, morat ćete da sačekate prvi radni dan. Tako da imali smo i tu situaciju, tako da taj broj od kreditne kartice ne smete da dajete nikome, mislim, strašno. Tako da, eto, imali smo te 2 situacije, sad naravno, priča, sa ljudima i tako dalje, kao što sam rekla, kad se javljate na telefon, toga nema ništa. To postoji naravno i sa mailovima, sa tekstualnim porukama, fiksni telefon, na primjer, mi imamo fiksni telefon, zvoni fiksni telefon i na primjer, pokušavaju da mi prodaju neki plan za telefon, navodno $0 ću da plaćam telefon i tako dalje, ali mislim, tako kada se ja javim, mislim, ja moram da se javim, na primjer, na moj poslovni telefon, što radim ovde, mislim, mene mogu da zovu, mislim, mnogo ljudi me zovu na telefon i ja ne znam ko je, mislim, ako samo piše broj i onda tako kad mi kažu, ima, ne znam, telefon i nudimo vam telefon i ja kažem, koji vi sad plan imate? Ja kažem, imam potpuno besplatan plan, $0 plaćam i on mi spusti slušalicu, jer on više nema šta sa mnom da razgovara. Tako da, ima svega i svačega, morate vrlo da budete pažljivi, jer je sve naravno digitalno. Reći ću vam još jednu stvar koju sam ja se, na primjer, dogovorila sa mojom decom, moje deca to znaju, pošto kada je Anđelija, moja najstarija ćerka, ona je bila 8. razred to je kao da je middle school, imali su predmet, ona je to kao nešto izabrala, ne znam, to je kao digital art i tu su svašta nešto učili šta to može, taj AI i tako dalje i da možete da pravite, ne znam, fotografije od, ne znam, napišete šta želite da bude na fotografiji, onda vam AI napravi to. I kako se zove, i mi smo se dogovorile, mislim dogovorile, ni 3 devojčice i ja i Marko i sve, da mi imamo sigurnu reč, pošto se dešava da, pogotovo sad kako ovo sve uznapreduje i tako dalje, dešava se tipa, mislim, znam da se to dešava u Americi, ovde još uvijek nisam čula priču, ali nemaš razloga da ne dođe to i ovde tako brzo, tipa da se javite na telefon i da meni s druge strane telefona, ja mislim da mene moja ćerka zove, da je to identičan njen glas, da govori mama, ne znam, imala sam nesreću ili nekome, ili ne znam, moram nekome da uplatim hitno $2000, da li možeš da pošalješ i tako dalje. Tako da mi imamo tu, mi zovemo safety word, u stvari je to ta sigurnosna reč, mi samo znamo koja je ta jedna jedina reč i ja ih pitam, sad one znaju i sad bih ja, na primjer, pitale, mislim, još uvijek nismo imali takvu situaciju, mislim, puput daleko pošlo, ja zaista ne želim, ali sad, na primjer, da me neko tako sumljiv zove, misleći da je moja ćerka ili suprug ili da on misli da sam ja, mi znamo tu sigurnosnu reč i ja bih ga pitala ili nju ili obrnuto, znate na što mislim, koja je naša sigurnosna reč? I ako ta osoba ne zna, sav razgovor se završava. Tako da, eto, još jedan od savjeta što smo mi, eto, kao odlučili ovde, znam vrlo dobro da živimo, da kažemo, na zapadu, znači Kanada, Amerika i tako dalje, da ovde ima svega i svačega, ali naravno toga ima zaista i u Evropi i sve, tako da, eto, možda vam je ovo možda bila neka informacija da možete da nešto primenite, nešto ne, a ako mislite da neko dolazi isto za Kanadu ili bi možda mu pomogao ovakav video, slobodno mu šerujte. Hoću da mi pišete ako želite u komentarima za sve vas koji ste u Kanadi i u Americi, da li ste možda imali neka iskustva ovakva i da li
znate nekoga da je imao neko iskustvo loše, mislim, ili da kako se izvuku ili tako dalje, znači pišite mi, da eto pomognemo nekim drugim ljudima koji će da gledaju ovaj video i čitaju komentare, da možda eto tako vide. Ne znam kako vam se dopao ovaj video, kažite mi da vam se dopao ovaj video, bio je kratak, ali eto, htjela sam to da podelim sa vama i da malo porazgovaramo na ovu temu, ako se slažete sa tim. Eto, čuvajte se, budite bezbedni i imate, to se zove two-way verification, znači da uvek imate duplo verifikaciju za šta god, da li je to za telefon, password da uđete, za mail i tako dalje. Tako da, eto, to je jedan moj neki topli savjet i do sledećeg puta pišite mi isto ako vas nešto još zanima o Kanadi, što mi je ovako interesantno, dolazili ili ne dolazili, mislim, eto, to je to, ovako neki realna neka slika što se dešava, nije ništa strašno, ali eto, mora da bude neke mere opreza, ali nije često. Meni je, na primjer, malo pre zazvonio telefon i dobila sam inspiraciju da vam ispričam o ovome što se nama desilo i eto nekim stvarima. Možda sam bila kratka, ali eto pitajte mi i odgovorit ću vam u komentarima. Tako da do sledećih videa, like, share and subscribe, možete i taj hype i Srpski korenik, čas! like, share, subscribe.